animaca prilazi, ja, Luna vidi, pričaju Kristina i Sloba, vamo tamo. Onda ja kažem, ona ima vezu i treba. Ja spadam debil da bi posle ovakve snimke gledala i čutala i trpela i što si ovo, što si ona, samo zbog njega, neću njemu ništa da pregovaram, da ne bude posle da Miki usta da govori. Pa prečuti nešto, napadaš ga, zbog tebe ima nerve, Slobe, bla, bla. Ja čutim i gutam i posle dešava sve ono da ja sanjam, da mi nije dobro, da plačem, da se gušim, ne pričam o tebi. I tako dalje, i tako dalje. Znači, evo sad, ovog trenutka govorim javno da sam završila sa tom pričom. Ne želim nikakvu komunikaciju sa Kristinom, apsolutno. Znači, ne zanima me ništa. Ja sam mislila, ja sam bila uvećena da tu nema više ničega, da se to završilo, da ona ima novog dečka, da je to gotova priča. Jedno je, ona će vratno da kaže, imam pravo da pričam o njemu, imaš pravo da pričam o njemu, ali jedno je pričati, drugo je pričati i osjećati i svaki svakodnevno gledati, pokazivati da sam ja upravo za to što sam rekla.